penjem se na 30 stepenija, na 3000. Na 30 stepeni se penjaš? Da, ali do 3000 će. Onda će se ispraviti. Gubim brzinu ovako dosta. Ali ja ću ti uzeti na doblak. Na fokus. Mislim brzo. Na brzinu. 2900, 277. E sad ćemo se stepenosti po 500 metara. Ali će ovaj da ne jebe. Striker. Šta znaš? Kako će da ne jebe ovaj striker u H6-icu? A kad se kurče? Znaš što liči da je H6, to je slično kao Petalina, da? Mislim po obliku. Pa moj drugi omiljeni bombarder. Prvi mi je Geos. Ćemo i mi ide od desno kao prošli put ili? Pa možemo preko ostrava ovaj put direkt. Znači ne moramo suviše desno. Čačne nešto samo na kompu. Evo me natrag. Čačne sam nešto na kompu, evo me natrag. Evo ima sutra da spavam, da bi dva osjeća. Evo da su me pet ljudi na kupi, tako da. Tako da mi je sad osjeća. Se penjemo još ili ostajemo na pokušaj sjedin. Sad sam primetio na glavama. Prema se jugoistoku. Između dva destroyera, ova desna izdvojena. Ište ili niže? Ti kreni na njega, pošto imaš još koliko 700 RPA doslovno, šindeno. A ja ću gledati, pokrivam od gore. Ja vidim jednog, neki 4000. Da, da, da. Penje se fino, onako se nebo u oblaka. Ovo je Spitfire, znam po objeku. Corsair je visok. Nije, Corsair, Corsair. Iza njega ima jedan sad. E, ima dole Bowfighter. O, dobro, on će pobuši gangbang. Pa on ima šansu da samo dođe head-on i posle toga da beže. Ja ću na ovo Corsair. Na ovo i Cobra. A i Cobra. I P38. I još da... Cobra će da me izvrti i kopiču. Imaš? Evo ga, hit majku mu je. Pazi, dolaze ovo. U, zapao sam u crno, reci mi šta se dešava. Ne, ja sam ja u crno. Ja se okretio sa kobom.
nešto ne dolazi sad. Leđa. Kitty Hawk u pičku materiju. I još jedna kobra. Nevera. Jebote, ne mogu ništa pogoditi. Piti. Ne, nije uopšte problem što si ga ti ubio, nego s kojom lakoćom si ga ti ubio, koliko meni treba da ga pogodim. To mi sad ono, ne ide u glavu. Baš ne mogu se sastaviti sa, u ovom trenutku. Nastavljeno, Kitty. Mogu si mi, dobro je neves. Uzmi ga. Ne, nego da mi skinuš ovu kobru. Najetno skreta mene. Neće, zakucam je na tebe. Lej, slab se. I ukro mi ga ovaj. A dobro, nekako. Helket vidno, Helkete vam. Gde? Ka? Ka. Kurac. Jebik. Ja mislim da sam dobio. O, dobro je. Ja sam otiču kaver ovdje.